Maje i Bilala. Nisam besna uopšte. Zašto da budem besna? Pa kako nisi besna? Pa šta mi gledamo? Pa ja sam završila s njim, ja više ništa čoveko. Pa samo ti pričaš, pa fake, pa ide fake. Pa jeste fake svadba, ili jeste? Ili pravi matičar? Pa dobro, pa kad je bio pravi matičar? Pa je, pa to je fake onda, šta je problem tu? Fake sprnja zebancija, zadatak, sam zadatak, fake sprnja zebancija. Ne mogu da... Šta? Šta? Zašto si pevala ceo dan pesmu sa Bospirom? Kad sam pevala? Ceo dan danas. Ne, to sam pričala sa Zoricom da se očekuje od mene da sabotiram i onda da, pevala sve, pesmu. Kompletna cela priča krenula ne, nemam razloga od da Matore da i Maje dok se on uvao dok stopio. Jeste, da, tako jeste. Pa jesu, oni su zajedno, šta imam sa tim? Matora, ja, nisam besna. Da li je besna, Ana? Ajde, nisam ljudi. Nisam besna, nemam razloga, budem besna. Zašto budem besna, Milane? I da ja nisam kuma, ja i Maja smo juče pričali, pošto je zbog tog zadatka da bi bila sestra veselila, bi se kod da se... Isto, ja mislim da je Iva rekao kao izabrala je imeno, neko loše ime, ja osjetim da ima i vas dvoje tu. Ma, ajde bre, razumeš. Ajde. Evo ovako, što se tiče... Sačekaj. Mogu ja da, mogu da samo, jer mogu da se, mogu da iskomentarišem. Izvoli. Ne pitaš. Evo možeš, ja te pitam. Ja dobro, čuti, samo da iskomentariš. Ja mogu, ja mogu. Evo, ja mogu. Ne vidim u čemu malo... je problem uopšte, ni cijelem, niti me boli kurac. Šta mislite, bilo šta boli me uvod za zadatak. Pa da, tebe uvod volimo, nego ja kad prvi ti kao pitaš mene. Pa, zato što si se javio da iskomentarišaš, a Milan me digo. Dobro, evo, vidim te, ajde, ajde. Smeta mi to, imam pravo ti kažem. Tebi što god neka kažem. Ajde, mazi, što mi jebe djecu, pa ti ništa ne kažem, razumiješ? Pa rekao si mi, a to nije bilo tako što nisam mazila, zato kao, sad ću ja da mu potvrdim to što ti jebe djecu. Sigurno, sigurno sam ga zbog toga mazila. Kurac, ovako. Ide i meni to na kurac, isto što namećete nešto što uopšte nije tako. Odmah sad ti opričeš na to. Ja sam u čutoj, ti je mogu? Je mogu? Je mogu? Je mogu? Ajde da se vratimo. Evo, možeš! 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 Hvala ti! Hvala ti tozo, nervozo! To na nekog drugog na mene ne možeš. Pa ne, nego ti mene pitaš pet puta je mogu. Mene na mene ne možeš. Pa šta pet puta me pitaš je mogu? Samo možemo prekinemo komunikaciju i to je to. Kurac me boli, ti samo ja ću prekinem komunikaciju. Pa eto. Pet puta me pitaš je mogu, ja učutim. Evo, nećemo, komuniciramo i to je to. Pa reci tako, znači evo, nećemo da komuniciramo. Jer ja da sve nervozu ne mogu. Ne mogu. Ne, imaš nešto više. Ne mogu. Sigurno imam lično. Sigurno imam lično. Pa evo, ja pet puta me pita jel mogu. Ja učuto. I onda ponovo jel mogu. Matora, koliko je besna Ana zbog svadbe Bilala? Ja ću ti reći da je nemoguće da nije besna zato što je Ana... Čekajte, ljudi. A što ti da kažem svoje mišljenje jebote? Ti ne pitaš jel mogu, jel mogu? Pa evo, vidim što je govori. Sad joj upravo govori. Pusti me da kažem. Koji vam je kurac, bre jebote? Voli me kurac, nego si ti besa što sam necu polazila po stomaku. Koji ti kurac jebote više? Jebote neca u dupe te jebote. Pa dobro, nije ti glavu otkinuo. Pa Miljane, ti si joj rekao, mogu ja da kažem nešto u tom trenutku. Zato ti je rekao. Mogu ja učutim. Pa ne. Nisi Miljane, ne bi to pomenula, pa nisam luda. Evo, nećeš me opomenuti. Nego ti sigurno zbog nece, zbog stomaka si kiva na mene. Nervozni ste svi zbog te svadbe, majko moja. Ne, ja nisam, nego čovjek nije normalan, cijel dan posluđa se sa 10 ljudi. Čovjek ima neki problem, ne znam šta mu. Sa svim živima se posluđa u kući danas. Hajde da se vratimo na Anu. Što se tiče Ana, ja sam sa Anom se ovdje raspravljala za stolom kad sam govorila da je zaljubljena u Marka Markovića i ovdje ustala... Tiše, Majo. Čekaj, Majo. I ovdje ustala i tvrdila i da je to pričala, bio je klip, ona iz Pušone. Ja sam govorila da je to na Marka Markovića, da je ona meni rekla da nije, da mislim na Bilala. I posle su mi objasnili da je mislila na Bilala, da je još uvek zaljubljena u Bilala. Idem, polazim od sebe. Da sam ja zaljubljena u nekog, da me nešto drži, ajde neću da tvrdim sada da je ne znam kako zaljubljena, ali da me nešto drži, prirodno bi mi bilo da vidim da je svadba i da mi, da kažem, pu mamu joj jebem, vidi u sebi, makar da goriš, ta neka sujeta nešto. Branite se od nečega, umjesto da ustaneš da kažeš, da Milane, nego nećete da budete iskreni. Da si ustala, da si rekla, kao što pričamo ovako. Znači, ja ne kažem da si ti bilo šta, ovo što pričam, sad pusti me da završim. Da ti sabotiraš, da ovo do ono. Ja znam kad se kaže da se misli na fejk, da si sigurno mislila na fejk zato što misliš da Maja nije tu iskrena. Ja, na primjer, kad ustanem, bez obzira što sam Maja i kuma, ja sam ovog dečka, ja sam Bilala kad sam imala šta da kažem ovdje za stolom i kad sam ulazila u sukove, kad su mi dolazila pitanja da ga mrzim, ja sam stajala iz tih stvari. Kao što je i Marinković i ne znam ko je još se tu svađao sa Bilalom, ko je bio ša, nemam pojma. Tad sam
to mislile. Sad ne mogu kažem da, ne, da mislim to isto zato što vidim promenu. Ali isto tako mogu da kažem da sam s Majom danas pričala i da isto mislim od prvog dana. Da nije to neka ogromna emocija sa njene strane, da joj se sviđa i da postoji strast. Znači, ne menjam mišljenje ovako i onako. Razumeš? Ti, znači, ako si nešto rekla pre nedelju dana, i sada ustaješ, napadaš Zoricu, svađaš se s ovim... Prebacila je na Zoricu. Sigurno nisi lepo mislila kad si pevala Sabotiram. A tako, Zorica, kad je to bilo? Jeste, peva ceo dan. E, druga stvar, ja pričam za Zoricu. Da ja sabotiram. A lepo si ti rekla u radiju. Jebina. Ja o tome ničem. E, Jovana, samo sekundu. Ja pričam o pitanju kakve saradnike, ni ne pominjam saradnike. O čemu pričaš ti, Mićo? Ja sam rekla da se od mene očekuje Ana, da ja Ana, Ana, zato Ana. Zato neću raditi, jer mene zanima. Ana! Da li vi mene razumete šta pričam ili ne? Ja sam rekla njoj, misleći danas na odnosno ovu zvrčku koju je čula, a ova tamo smrdulja je potvrdila da je šala. Znači, Ana, rekla sam joj, nemoj da budeš prljav igrač kao što je Mina Vrbaški, ne možeš nikad biti Mina Vrbaški, jer me posjeća na nju. Pozdrav, naravno. Dalje, nisi u pravu. Ana Spasojević, ja sam bila prisutna, ona može ta talasa da jede govna i danas smo se posvađali. Ja sam njoj jako ružne reči izgovorila, ja se izvinjavam, zato što si bila bezobrazna. A druga stvar, ona je šutnula Bilala, a ne Bilal nju. Dobro, to ne pričam ja o tome. Ja sam bila prisutna. Evo ga, Bilal, neka kaže. Zorica, ja ne pričam evo, o tome. Evo, začekaj malo. Da kažeš da ne nije može u prirodi ona, da bude, da oseti ne to u sebi. Ne može ona da sabotira, zato što je. Ne može. Pa ako je ne. Rekla to, ja kažem šta je rekla prošle nedelje. Ja sam bila prisutna kada je ona rekla, pitao je dečko tri puta. Jer raskidamo, da, rekla je skloni se, ne zanimaš. Skloni se, ne razumeš, što ti meni sad pričaš? Pričam zato što devojka ništa nema. Pa ja nisam rekla da sabotira na taj način, nego odgovaram na pitanje gdje piše za Bilala. Ja smatram da Ana u sebi ti smatraš da ona još ima emociju. I da je meni normalno što tako osjeća. Ne pričam. A laže, laže. E, ljudi, prvo ovako kada... Da imaš emociju, lažeš. E, ovako, kada ustanem da pričam, ja pričam, koristim argumenti i ono kako bi se ja osjećala i kako vi kažete, to je moje mišljenje. Sačekaj sekund, molim te, već se nadvikujem, već se nadjačavam i već idem u crveno. A ne želim to. Nije mi poenta toga. Ustala sam s komentarišem. E, bukvalno me nervira zato što ni jednog trenutka nisam rekla da sabotiraš, nego čak kad si pevala tu pesmu, da si pevala zato što ti je to došlo tako ko što bi ja pevala ne znam šta. Razumeš što ću ti kažem? Ja ne kažem da ti radiš direktno nešto. Imaš svoj način. Razumeš što ću ti kažem? Da ti utičeš, da ti nekog nagovaraš, da ti nekog huškaš, da ti imaš neki plan. Ne, ja to ne mislim. Čak sam danas pričala sa Majom i za tebe i za Anitu je rekla da greši jer smo sjedele jutros. Znam da je bila od jutros tužna. A dobro, ona je istrpovana, pa istrpovana. Mene to ne zanima. Ja hoću da ti kažem, da li go... ali ti kažem na osnovu pitanja... Ne čujem te. Na osnovu pitanja koja je došla. Ako je to tako kako si ti rekla i, i zabilala i da si zavio da te to drži i da ovako, da onako, ti možeš i okej okay da se praviš tako. Ja samo kažem da je nemoguće za devojku da užemo, ljudi. Da kažemo, hipotetički, pošto ovdje moraš da paziš kako se izražavaš, da slučajno se ne bi zamjerio aktorni lekove. Pa normalno da je ljubomona je svadbu pravi evo, Maja. Evo, hipotetički da uzemo. Da jesam, ja to moram da potvrdim, evo, jesam, evo, umrla sam, crkla sam. Naravno, izvini, Jovana. Poremetile se. Sve. Da, evo, umrla sve. Sam, crkla sam, dajte mi laži suze da napravim, molim se, da ispadne stvarno tako. Koga boli kurac za svadbu? Poremetile se da ja čutim, pošto me ova smrđuša... Matora. Što stavlja ulošku pa je okrećao. Aha, ja mislim za tebe kažu. Da dobijem menstruaciju. Nemoj da misliš da ne znam šta radiš u Hiljadu ruža, jer tamo kupuješ diplomu pošto si meni rekla da ja imam ovaj... Danas si komentarisala moje diplome. Komentara, napravila si ovdje haos, vidjet ćemo, polako otkriću sve šta radiš i čime se baviš. I gde?